svjetske titule ovde iz prošle. Dobru stvar, kaže Barbara Šet u ovom turnirima, pa makar jedno olimpijsko single finale. Majora Sabalenka je u prilici da se takođe plasirala u četvrt finale 2022. kada je poražena. Gema. Na deobi te prve pozicije ikada na Australian Openu. Čevima prve nedelje činjenica da je Krejcikova loše otvorila predsezonu. Za 780 bodova. Jednom na US Openu prošle godine, odnosno pre dve godine. Odličan ritm.